usluge Astra se mogu posmatrati kao deo rada tima za podršku žrtvama trgovine ljudima koje su vrlo brzo mobilne da zajedno sa žrtvama, odnosno našim korisnicama i korisnicima, odu na teren bilo zbog pružanja pravne pomoći, praćenja suđenja zajedno sa njima, bilo zbog odlaska kod lekara, kod terapeuta ili drug. Takođe, ekonomsko osnaživanje, nastavak školovanja, različiti kursevi, prosto osnaživanje kako bi ona što pre ponovo stala na noge negde i nastavila sa svojim životom. U istraživanjima koje sam ja vodila na tom broju ljudi s kojima sam od 2007. godine sa Astrom radila, kako u individualnoj terapiji, tako i u grupnoj terapiji, je da su sve te žrtve, većinske i mlade žene i nekoliko mladića, da su svi zapravo bili žrtve porodičnog nasilja, ili kao deca ili kao mlade žene, zanemarene, trpele razne oblike porodičnog nasilja i nekako tako ranjive zapravo bile i lakši plen za trgovce ljudima. Nadležnim organima šaljemo informacije u vezi sa rizičnim oglasima kako bi proverili i kako bi mi onda blagovremeno mogli da obavestimo građane o saznanjima do kojih dođemo. A ono što je najbitnije, možemo i da proverimo poslovne ugovore zapravo i da im ponudimo besplatnu pravnu analizu ugovora, jer je to njima zapravo u toj poslednjoj fazi angažovanja negde, odnosno razmišljanja o angažovanju negde i najbitnije i najpouzdanije sredstvo zapravo provere cele te ponude. Jedna devojčica, meni je barem to i dan danas onako ostalo urezano u sećanje, ona je rekla nešto u smislu sve ja to znam što vi pričate i super kao ok, iskopirat ću pasoš i sve ste mi dali dobre informacije, ali mene to i dalje neće da spreči da se upustim u tako nešto, odnosno da proba sve da nekako ode iz zemlje i da proba da sebi napravi neki bolji život na nekom drugom mestu, bez obzira na sve rizike koje smo mi negde izložile tokom te radionice. Tako da mi je zapravo tad postalo jasno da mi ne možemo da sprečimo ljude da idu i da se kreću, ali možemo da uradimo sve da znaju da mogu da se dovedu u neku rizičnu situaciju i da znaju kome mogu da se jave i šta mogu da urade ukoliko se u takvoj situaciji nađu. Ako žrtva nije bezbedna, ona ne može da uđe u prorad onog što je bilo nekada, da krenu jedan terapijski proces, jer je zapravo nebezbedna. Trgovci joj prete, to diže i anksioznost i realni strah, ugrožava bilo kakav zapravo proces oporavka. Kao i siromaštvo i nemogućnost da budu zaposlene, nastave školovanje. Takođe se nije razumelo da neke žrtve prosto ne mogu više da rade ili ne mogu možda nikada da rade, obzirom na posledice. Tako da imamo tu dosta problema, jer je tako, kao što sam rekla, kompleksna podrška neophodna da bi se neko oporavio.